Danas ovde u Subotici, zajedno sa našim partnerima iz Regionalne privredne komore Subotica, donosimo dobre vesti. Dobra vest jeste da u novom programskom periodu od 2014. do 2020. Evropska unija je zapravo opredelila i jedan veliki deo sredstava namenjen razvoju preduzetništva, dakle malim i srednjim preduzećima. To je zaista nova stvar. U prethodnom periodu Vojvodina pogotovo ima dosta iskustva u upravljanju projektima koji se finansiraju iz evropskih fondova, ali oni nisu poznavali toliko privatne inicijative, da tako kažem. Ovog puta je nešto sasvim drugačije. Danas smo u Subotici i zajedno sa našim partnerima predstavljamo neke mogućnosti, neke od mogućnosti za finansiranje razvoja preduzetništva, IT sektora, novih inovacija, ekologije i mnogo, mnogo toga. To je za početak nekoliko otvorenih programa, a njih će biti sve više i više. Programi koji su otvoreni ovog momenta su Horizon, program Horizon 2020, to je jedan novi programska šema koja obuhvata prethodni program koji je vezan za ekološke inovacije, program koji je vezan za nauku i tehnološki razvoj koji se zvao FP7, Framework Program broj 7, i program koji je bio vezan za energetiku. Evropska unija je odlučila da to sve sumira u jedan novi program koji se zove Horizon i on ima trenutno 153 aktivnih konkursa. Ono što jeste interesantno jeste da od tih 153 aktivnih konkursa svi su dostupni institucijama iz naše zemlje. Dakle, zaista privrednici iz Srbije, Vojvodine i ove regije mogu zaista zajedno da rade sa partnerima iz Nemačke, Austrije, Francuske i tako dalje. Apliciranje je jedna, ipak mjesto u okviru aplikacije je jedna ključna stvar. Potrebno je imati partnera. U većini, 90% slučajeva, potreban je partner iz Evropske unije, koji je iz članica Evropske unije, ali ne samo iz Evropske unije, već i partneri iz okolnih zemalja i partneri iz naše zemlje. Horizon obezbeđuje zaista velika sredstva i napravljena je prva projekcija do 2020. godine, to je nekih malo manje od 70 milijardi eura dostupne pomoći svim zemljama koje koriste Horizon. Ovaj princip finansiranja je zaista, on se zove shared management, to znači da samo kvalitet projektne aplikacije određuje gde će ta sredstva otići. To znači da svi novci koji su dostupni u budžetu, dostupni su i našim institucijama. Nema podele od zemlje ka zemlje. Autonomna pokrajina Vojvodina je stvarno lokomotiva evropskih integracija i u tom smislu mi smo pokušali da sve elemente usmerimo ka tom pravcu. Jedan od ključnih alata jeste i osnivanje strategija, planova i dokumenata koji će biti usvojeni i koji će biti konkurentni s jedne strane, s druge strane kompatibilni sa pravilnicima Evropske unije, sa njihovim strategijama i sa njihovim prioritetima, a prvenstveno je to jako važno zbog mogućnosti korišćenja evropskih fondova. Trenutno je toku javna rasprava o planu privrednog razvoja i prioritetima autonomne pokrajine Vojvodine za period 2014-2020. Naši planovi će svi biti usklađeni sa prioritetom 2014-2020 na osvrtom na 2020 evropsku agendu. Lokalne samouprave na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine putem regionalnih razvojnih agencija i drugih partnera takođe rade na izradi lokalnih ekonomskih planova za period 2014-2020 i oni su sastavni deo tog velikog plana. Dakle, putem obuka za pisanje projekata, sprovođenjem prag procedura, putem strategije za lokalni ekonomski razvoj i osnivanjem instrumenata, mi želimo da budemo bliže Evropi i što više sredstava da povučemo, to nam je zapravo cilj. Rasprava traje do kraja marta. Nakon rasprave vidjet ćemo šta su ljudi koji su želi da kažu, rekli, kakvi su komentari i onda ćemo napraviti planove, ali sve lokalne strategije vezane za ekonomski razvoj na teritoriju autonomne pokrajine Vojvodine, rok je da se završi do 1. januara 2015. godine. Srbija je praktično od pre desetak dana počela pregovore i vrlo je normalno da se počnu i ovakve aktivnosti, koje su pomalo nepoznate, ali sa kojima ćemo mi jako brzo uspeti da upoznamo naše privrednike. Pre svega treba poći od toga da je budžet Evropske unije za ovaj sedmogodišnji period usvojen i praktično je zacrtano da je 960 miliona eura, nešto što je predviđeno kao iznos sredstava za naredni sedam godina. To su ogromne pare.
verujte da oni koji daju pare razmišljaju kome će dati te pare, jer tu uglavnom daju 27 članica Europske unije, 28 sada, koje praktično traže i da se to opravda. Ono što je jako bitno, oni hoće i okruženje, u ovom slučaju zemlje kandidati kao što je Srbija, da podignu nivo svojih kvaliteta, a taj nivo kvaliteta se odlikuje u povećanju proizvodnje, zatim u povećanju zaposlenosti i povećanju konkurentnosti. Mi moramo praktično kroz veliki broj ovakvih edukacija upoznati ljude sa onim šta je pred nama, kako doći do, uslovno rečeno, para, iako pare niko neće dati bez vrlo jake argumentacije, koja se zasnija pre svega na ideji, zatim na ostvarenju projekta na bazi te ideje. Taj projekat mora biti održiv i isplativ, podložan svakoj kontroli, jer je osnovni cilj da se poveća zaposlenost, da se praktično poveća konkurentnost i da se iziđe iz krize što pre. Evropska unija je najveći donator sa iznosom sredstava koji je predviđen u ovih 7 godina, kao i onih prethodnih 7 godina, gde praktično živi preko 150 projekata, pardon, programa, je, znači, spremna da uloži pare, međutim, i traži da se na određeni način to mora opravdati. Znači, mi ćemo u svakom slučaju ove godine i narednih godina jako mnogo se susretati na ovu temu, jer ćemo, pored ovih ovako velikih sastanaka, imati i manje sastanke gde će biti pre svega edukacije na temu izrade projekata, na temu, prvo, pripreme ideja, razrede ideja, izrade projekata i svega onoga što je potrebno da bi jedan projekat se ostvario i da bi on zaista bio dobrobit, za dobrobit svih onih i zajednica u celini. Kada je reč o evropskim projektima, izvesno je da je Subotica i u proteklom periodu, znači srednje očom, dobila priča broj projekata, određene institucije, naravno. Međutim, ono što se otvara novo u narednom srednjeročnom periodu Evropske unije, to je da i direktno će firme moći da kupuju, znači i profitne organizacije će moći na određene programe da kupuju. I izvesno je da oni do sada nisu imali takvu priliku i nisu se pripremali za to. Međutim, smatram da u Subotici bar desetak institucija već ima ljude od ili bar nekoliko ljudi koji su kompetentni, koji su već ispravili neke programe i projekte i koji mogu, naravno, bez obzira što će sad biti novih programa, recimo i ovaj Horizon koji se otvara je novi, ali on je naslednik nekog ranijeg RPS-a, CIPA, znači, u svakom slučaju, znači, reč je o tome da ima ljudi koji to znaju i imamo i vremena na sreću, jer sve ovo što se sada najavljuje, Horizon jeste da je otvoren, ali većina drugih će tek krajem godine ili iduće godine da otvaraju raspise, prema tome, za one da će profitne organizacije moći da idu. To će biti praktično 2015-16. Godina kada prvi projekt krenu. Horizon je više namenjen, znači, naučno-istraživačkim projektima, i saradnji privrede i nauke, a tu imamo i ekonomski fakultet i još neke druge institucije, višu tehničku i tako dalje, koji su svi već imali određene iskustva sa takvim tipovima projekta.